Dobar dan i lep pozdrav, dragi ljudi. Deki je ovdje ili ti da je 369. Danas sam se odlučio da vam približim informacije o novom ciklusu grupnog isceljenja na daljinu metodom Tesla metamorfoza zdravlja. Za one koji su čuli, super, znam da se mnogi radujete. Ovaj put ćemo raditi 3 u paketu i jedino što vas molim da reagujete što pre. Za one ljude koji nisu čuli ni o metodi, niti o purpurnim Tesla talasima, ima dosta zaista materijala i mojih gostovanja gde sam pričao o iskustvima iz prakse. Takođe imate i Anju Petrović koja je učitelj Tesla metamorfoze, ima i zvanična njena stranica. Imate na YouTube kanalu Zdravo odrastanje 108, imate video kako se pripremiti za tretmane Tesla metamorfoze zdravlja i toplo vas pozivam, ako niste do sada nikad čuli o ovoj metodi, da poslušate taj video gde sam naveo bukvalno sve detalje, tako da će vam biti vrlo jasno kako sve to funkcioniše. Za neke dodatne informacije, neke nedoumice ili pitanja, uvek vas pozivam, slobodno mi se javite, ja ću vam približiti to uživo putem telefona ili na neki drugi način. Razlog javljanja je zaista divne vesti, znači to je negde što sam osetio poziv da treba da uradim, da uradimo, jeste da uradimo ciklus od 3 tretmana Tesla metamorfoze zdravlja i još, ajde kažem, iz finansijskog ugla za vas gledajući je mnogo bolje zato što je skoro cena smanjena duplo. Okay? Više informacija moći ćete da vidite pozivom ili kontaktirajte me putem Vibera, Whatsapp ili pozivom ili SMS, pa ću vam onda približiti sve detalje ili na e-mail zdravoodrastanje108 odnosno na gmail.com ili gmail.com. Sad, o čemu se tu radi? Danas, ovog 1. oktobra, ulazimo već od sutra, od 2. oktobra, ulazimo u jedan period koji je dosta intenzivan, bit će tu dosta čišćenja na ličnim nivoima i negde sam osetio poziv na nivou duše da je možda pravi trenutak da vam ja, ove alatke koje su tu u svrhu vašeg čišćenja, nekih uzroka, problema, da li na fizičkom, da li na emotivnom telu ili na bilo kojem drugom telu postojećem i na nivou vašeg postojanja, da vam pomogne, znači te alatke da iskoristite da sad kroz ovaj intenzivan oktobar koji dolazi možete da bukvalno sebe pripremite, očistite što je bolje moguće. Topla preporuka da kažem, ako rezonirate da učestvujete, finansijski mislim da je to negde dostupno svima i pitanje je samo stvar je vaše odluke. Tako da, vezano za ove tretmane, na primjer, nema šanse da ih vi radite ako vi niste spremni za to. Razumete? Tako da nije baš to kao što su neke druge sfere života. Ok? Ako se osjećaš spremno, pozovi me i približit ću ti sve, tako da možeš da se pripremiš što pre i da krenemo u jedan ciklus isceljenja koji ćemo krenuti. Kako sad stvari stoje, ne bi bilo loše, recimo do 10.10. to ćemo lako zapamtiti, do 10.10. da radimo pripremu za sve to, da možete da se registrujete. Te sitnije detalje ću vam pisati u grupu za registrovane, ok? Ne brinite se ako, na primjer, ste na poslu ili tokom tog 11. jer možete da radite bilo šta tokom trajanja tretmana. Za više informacije pogledajte video, kao što sam malo pre rekao, kako se pripremiti za tretmane Tesla metamorfoze zdravlja i saznaćete o aktivnoj i pasivnoj poziciji tokom tretmana. Ovaj ciklus isceljenja od 3 tretmana je u ovom trenutku osjećam za mnoge potreban, tako da i ako znate nekoga, prosledite ovaj video ili informacije. Takođe vas pozivam da pogledate i online prezentaciju, znači u online prezentaciji možete lepo da je pročitate sve detalje vezano za metodu broj 1, Tesla metamorfoza zdravlja, kao i za druge 2 metode koje su pod kišobranom Tesla metamorfoze.
i to ljubičastim. Uskoro ću objaviti i informacije tokom oktobra, znači kad završimo ovaj ciklus isceljenja, kreće i priča o trećoj metodi, to jest aktivaciji vaših DNK lanaca i aktivaciji vašeg svetlosnog tela. U pitanju je treća metoda, Tesla metamorfoza svetlosnog tela, i tu će biti ogroman popust za ljude koji budu želeli da aktiviraju svoje DNK lance i da se vrate kompletnoj božanstvenoj svakodnevnici koju zaslužuju da žive, odnosno koju zaslužuješ da živiš. Više, kažem, informacije o nekom drugom videu, možeš, kažem, i možete kroz tu online prezentaciju da zaista, eto, saznati o toj trećoj metodi. To sad uskoro stiže, ja se jako radujem, za mene je to kruna nekog ličnog razvoja i eto, svakog mi preporučuje da što pre uradi, zato što, kažem, ove promene su ogromne, aktivirate vašu kristalnu strukturu, odnosno svetlosno telo, a mi, evo, kao što vidite, upravo krećemo u jednu novu eru i naravno morat ćemo i mi da se nadogradimo, da budemo adekvatni za sve ove promene koje jesu tu. Toliko za sad, hvala vam. Prijave su otvorene, znači od 1.10. do 10.10. radimo prijave i onda ćemo da krenemo ciklus od 3 isceljenja, taj vikend koji tu dolazi, znači ne ovaj prvi tokom oktobra, nego onaj sledeći tokom oktobra, to su onda 11. 12. 13. i tako dalje. Javit ćemo za više detalja sa onim ljudima koji će biti učesnici ovaj put. Tu ćete dobiti tačne informacije kad krećemo, koliko sati, kad je prvi, kad je drugi, kad je treći. Ako je nekom potrebno još tretmana, vidjet ćemo na koji način će se dalje to odvijati. To smo već sve prošli, ovo nije prvi put da radimo. Svi ljudi gde god da se nalaze na svetu, znači gde god da se trenutno nalazite na svetu, možete da primate Tesla talase. Zvuči mnogima još daleko, ali praksa je već potvrdila da to sve funkcioniše odlično kroz već nekoliko ovakvih akcija i zaista, kažem, svi su dobili sve što treba. Takođe, da ne zaboravite, pošto mi najčešće mislimo samo o sebi i gledamo iz tog nekog da samo sebi pomognemo. Znači, ovom metodom Tesla metamorfoza zdravlja, metoda broj 1, možete da isceljujete i vaše kućne ljubimce, životinje, objekte, situacije između vas i neke druge osobe, čak i biljke, drva, neke placeve i tako dalje. Znači, ovo je izuzetno moćna metoda koja rešava uzroke i ne bavi se posledicama prioritetno. Znači, reši se uzrok, posledice nestaju. Znam da je možda vama sve to čudno, jer većinu života ste možda proveli lutajući od doktora do doktora da vam reše posledice. Znači, mi se ovde ne bavimo posledicama, već uzrocima. I to je to. Eto, vidimo se uskoro, prijavite se i krećemo 3 tretmana, Tesla metamorfoza zdravlja, purpurni talasi, rešavanje uzroka, nadogradnja, ulazak u više sfere svesnosti i naravno kvalitetna čišćenje i priprema za sve ove izazove koje u oktobru su neizbežni i koji su već tu. Zato puno vas pozdravljam, vidimo se uskoro i krećemo uskoro tretmane, a uskoro pripremam i nove iznenađenja. Pratite YouTube kanal Zdravo odrastanje 108 i uključite se na Viber kanal Transformacija i isceljenje i vidimo se mi vrlo uskoro. Svako dobro.